Anđelko Zablaćanski, Čulnost. Slušaj kako ponoć bije u mojim nedrima, dok od straha da odlaziš blecam kao jesen. Čuj, u meni lađa tone s napetim jedrima, a hteo sam da svud plovim s novima zanesen. Gledaj kako plače mesec u mojim očima, onaj isti što s nama je u bestidu sjao. Vidi, gori put mi tvoje još na dlanovima, a već sasvim u očaj sam bezimeni pao. Zagorčale majske trešnje na mojim usnama, a još juče na njima si tražila nirvanu. Okusi sad tu daljinu što stoji u nama, reči što se ne izuste u praznom divanu. Udahni me kao miris kiše u prašini, kad se noga uspomena samo blatu vraća i sve ima vonj truleži u našoj tišini, a nekad smo mirisali poput mednog saća. Dodirni me samo slutnjom da negde postojim, bezumnošću našom vođen i sa željom jakom, pipni oko sebe samo, još svud s tobom stojim, kao zrak i tamna mrlja u dubokom mraku. Sve oseti samo čulom koje žena ima, da li vredi da za mene vetar tugom bojiš, ili sunce da mi nudiš kada stegne zima i predamnom uvek čulna u osmehu stojiš.